Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Momčilo Vasić, čovjek bogatog životnog iskustva i uvek sa interesantnim pričama. Danas ćemo razgovarati o jednoj jako interesantnoj temi, u moru tema kojima uvek razgovaramo sa njim, ali zamislite ovo, dakle, gde zaista počiva Sveti Sava, do kakvih saznanja je on došao, da li Sveti Sava, odnosno da li su njegove mošti spaljene na Vračaru ili ne, zatim gde se nalazi oklop Kraljevića Marka. Roboti koje smo pominjali, ako se sećate u nekim prethodnim emisijama sa njim, kojih proizvodi, na kakvoj, o kakvoj tehnologiji govorimo, pa onda i jedna vrsta tumačenja Biblije, dakle, ko se ukazao Mojsiju, kako su prešli Crveno more i mnoštvo, mnoštvo interesantnih tema sa uvek interesantnim gostom. Momčilo, veliko mi je zadovoljstvo da se vidimo ponovo, poštovanje i dobrodošli. Hvala, takođe. Evo ovako, vi ste meni poslali poruku da ste došli do, da ste došli do saznanja gde su mošti Tako je. Svetog Save. Tako je, on uopšte nije spaljen. Pa gde su? Ne bi bilo fair, ja ću samo da kažem, negde ispod Ostroga. Grad kome je najbliže taj manastir, u kome se čuvaju mošti, je Danilo grad. I Srbi su podvalili Turcima, Turci su mislili da spaljuju mošti Svetog Save, uopšte nije tačno. To je jedna od podvala koje su uradili Srbi Turcima i nije jedina. Ja sam dodirivo mošti Svetog Save, isto ko što sam imao priliku 1991. godine da dodirujem mošti Svetog Nikole, Agios Nikolae u Barleti kod Barija, jer ja sam bio jedan mesec pre u Italiji da takozvano spoljno obezbeđenje zvezdi sam radio. I kad posle par dana sa Italijanima, sa jednim Paolom sam se sprijateljio i kaže on, vi Srbi imate slave, kažem da, samo vi Srbi, a on je izuzetno inteligentan bio čovjek. Rekao, da, samo mi Srbi. A on kaže, koja je tvoja slava? Ja kažem, Agios Nikolae. A on kaže, stvarno, hoćeš da posetiš Šoće? I onda se odaljio i radio stanicom, nevjerovatnije su Sikstinsku kapelu, odnosno Vatikan, zvali, konsultovali, i Boga mi jednih dobrih 40-ak minuta trajala konsultacije i kaže, dozvoljeno je da te odvedemo. To je inače od stadiona gde je igrana utakmica, nekih 16-17 km, jedno živopisno brdašće odakle se vidi Jadransko more i kad je dobro vreme vidi se Vis. Znači, jako je Vis relativno daleko, neki 100 i kusur kilometara, ali još planarnost zemlje. Aha, znači nije zakrivljenost nekih 8 km. Prvo, oko te zakrivljenosti takođe puno bilo te ovo, te ono. Ovako, ako se uzme neki veliki balon pa naduva i pusti se neka buba da šeta po njemu. Mi kad gledamo bubu i buba misli da je sve ravno, ali ako se dovoljno odaljimo ili nekom kameru nešto, onda vidimo da ona kreće se po zakrivljenosti. Prema tome, zemlja je vrlo velika, ova zemlja uopšte nije mala u odnosu na neke druge nebeske objekte i druge svemirske objekte, još bolje. Zemlja uopšte nije mala, jer zemlja rotira velikom brzinom. Ali pionir koji je poslat izvan sunčevog sistema, modul 1, odnosno satelit praktično, on se kreće brzinom od 50.000 km na sat. Ako bi se 4 puta ubrzalo, tu je negde granica fizičke brzine za telo da ne raspadne, a da se kreće 200.000. Do najbliže zvezde bi nam trebalo da putujemo 21.500 godina. Znači, svemir je užasno velik. A danas ja predlažem da pričamo o kvantnoj fizici. Da, to sam teo, nego sam teo. Ajde samo prvo se vratio malo na Svetog Savu. Te mošti
su dakle, jesu li, jesu li, ajde kažem, znači kompaktni, to se, da, cijelo da, telo je, dobro. Cijelo telo je, ako si to htio da me pitaš, da, da. Cijelo telo je, ja sam inače samo gledao ruke, ruke su jako male, inače ja imam 1,73 m, on je niži od mene bio, između ostalog, i Marko Kraljević je niže od mene bio i uži, jer ja sam njegov oko u Pirotu probao, pa ne može. E, tako isto i Sveti Sava je jako sitan čovjek bio. On je inače i slikan na freskama kao sitan čovjek. Malu bradicu ima, dosta retke dlake ima, jer on je tu negde sa 60 godina preminuo, što je tada bilo mnogo. Znači, postoji jedna zabluda kako su stari ljudi živjeli 1000 godina. Ne, naprotiv. 50-ak, 60-ak godina, to je bio neki maksimum za ljude. Jer istrošenost je bila velika, za razliku od danas, gde je tehnologija zamenila ljudski rad u velikom broju slučajeva. E sada, Sveti Sava je preminuo u Bugarskoj, u Trnovu. Kad se vraćao, ostavio mošti oca svoga Simeona Mirotočivog, jer je donao telo bio iz Vatopeda, a ne iz Hilandara, iz manastira Vatoped, donao ga je da miri braću zakrvenu, zavađenu, srpska posla. I onda je vratio očeve kosti i u povratku negde u Bugarsku je preminuo i tamo je bio sahranjen. Onda je više puta preseljavan. Poslednje zvanično prebivalište njegovih moštiju, posmrtnih ostataka, bilo je u Mileševi. Međutim, Srbi su saznali da se Turci spremaju da mu spale moštije, jer je iz trenutka u trenutak, iz dana u dan, iz meseca u mesec, raslo pijetet prema Svetom Savi. Mada mi Srbi ni dan danas nismo još raskrstili što. Ko je i šta je Sveti Sava? Naprimer, Sveti Sava je prvi u istoriji čovečanstva vakcinu izmislio. I to protiv najteže bolesti koja je spopadala čovečanstvo, protiv variole vere, protiv velike boginje. U 37. Glavi njegovog spisa, njegovog krmčija, kako se zove, a krmčija bukvalno znači nasledstvo, nasledje, ostavina, ostavinska rasprava kad se radi i ne znam šta li. I sada, Sveti Sava u 37. glavi kaže, kad li je koš krofu lozan, uzeti hanđar, znači hanđar nije uopšte tursko ime, jer to je 200-300 godina pre turske najezde na Balkan, uzeti hanđar, uplantiti ga u žarovnici, znači usijati ga u vatri, uzeti gnoja sa bolnoga, sa bolesnoga, i na desnici mišici, dva puta uzduž i dva puta poprečke zapisati. Pa zapravo pisanice do negde 73. četvrte godine vakcinisanja bilo od variole vere, od velikih boginja, i to je tako bilo. I mi smo u žargonu zvali pisanice. Znači, jedna od prevelikih zasluga Svetog Save, odnosno Srba generalno, je otkriće vakcine protiv velikih boginja. Druga stvar, Sveti Sava je znao da je kad neko siđe suma, kako to kaže, odnosno poludi, rečeno, znao je da je to nervna bolest i on je to zvao umobolno. Kad je neko umobolan, kaže uzeti sinđire, lance, i na njih navući futrole od zečje kože ili od jelenske kože, da se bolesnik, da se ne maltretira. Znači, to je propovedao i zagovarao human odnos prema umno obolelim. Preko puta manastira Studenica, ona čitava brda su zapravo ukopane pećine u kojima je on smeštao umobolnike, jer umobolnost postoji otkad postoji ljudski rod. Znači, bilo šta, neki poremećaj organološki, biološki, jer ne samo neurološki, nego i fiziološki poremećaj izaziva traume koje mi znamo ko sišo sume, odnosno poludeo čovek. E, Rasko Nemanjić, odnosno Sveti Sava,
koji inače velike zasluge imao za razvoj školstva i pismenosti kod Srba. Znači, on je, a ne Ćirilo i Metodije, uveli pismenost kod Srba i kod Slovena. Istina, jedino gde je moglo tada da se pismenost obavlja su bili manastiri i crkve. I on je veliki doprinos radio opismenjavanju i zato je Sveti Sava dan kada je zapravo preminuo on po 14. januara po starom kalendaru, po novom kalendaru, a 27. januara po julijanskom kalendaru. E sada, ispalo je jedna teška zabluda oko toga, pa je 27. januara datum po novom kalendaru, po gregorijanskom kalendaru, uzet ko dan smrti Svetog Save, Raska Nemenjića. Znači, mošti Svetog Save, ja kad sam patrijarhu Pavlu, prvo sam patrijarhu Germanu rekao, jer ja sam radio... Čak, da ste vi našli te mošti? Da, da, ne, nisam ja našao. Ali ste... Nego meni je jedan koji je dekan bio ovde u Beogradu na Bogoslovskom fakultetu. U poverenju mi rekao. Kaže, aj ti, kaže, još i može ono, ja ne bi smeo da ti kažem. Bio je dekan Bogoslovskog fakulteta. I on, znajući da je moj opseg interesovanja vrlo širok, on mi je kazao. I ja sam onda tražio i onda kod igumana manastira Ostrog. Kažem, ja znam da je tu negde. Pa jeste imali neku, ajde da kažem, želju kada ste došli do toga, mislim da li su on te mošti pomogle, jeste li iscelivali? Ne, ja... Ali dobro, vi ste... Ja sam gnostik, odnosno ja se uzdam u nauku, u fiziku, u hemiju, u biologiju, ne znam šta li, a ne da će mi Bog pomoći ili nešto šta. Prvo, zašto bi... Jel postoji Bog po vama uopšte? Ne postoji, jer ga nema nigde, nema traga. Ja govorim onome o čemu već ima tragova. Na zemlji, verovatno sad u ovom momentu, od nekih 8 milijardi ljudi, verovatno više od 130 miliona naučnika ima. I sad oni su budale, ja ću da budem pametan, pa sam ja pronašao Boga, a oni ne. A dobro, ali većina ipak veruje u Boga. Ne veruje, nego se izjašnjavaju ko vernici. Da ne bi objašnjavali na dugo, između ostalog i oni prvi ljudi na mesecu, Neil Armstrong i Buzz Aldrin, oni uopšte nisu vernici, ali su se izjašnjavali kao vernici. Otto Oppenheimer, otac atomske bombe, možda i najupečetljiviji, on kaže da sam ja vernik, ne bi pravio atomsku bombu. Jer ja sam znao kakav će masakr ono da napravi. Da Boga nema i da ne mora da se brine. Ne mora da se brine o nekim kaznama. Zanimljivo. A kažete mi, evo pošto ste to pomenuli, zašto se onda kriju, ajde da kažem, mošti Svetog Save, je li to da ne bi mnogo ljudi pohrlilo tamo ili o čemu se radi? Bio bi stampedo. Prosto i jednostavno. Između ostalog, pokojna majka mi je tražila da joj kažem gde. Jer moja majka nije bila vernik, ali obilazila manastire. I majka mi je govorila, ima blizu Podgorice, blizu bivšeg Titograda, ima jedan manastir u zemlji. Mislim da se zove Dajbabe. I ona je čvrsto bila ubeđena, jer je znala da sam ja bio i ja sam je kazao, rekao, da, video sam mošti Svetog Save. Ona kaže, de, jel, kaže, u onim katakombama do aluminijskog kombinata u Podgorice, ako ne. Pa gde je, ne mogu da ti kažem, jer sam pod zavetom da ne kažem. A zavet i časna reč je jedno isto. Bitno je ne kazati ono kad ti neko nešto u poverenju kaže. Znači, kratko i jasno, mošti Svetog Save postoje, telo Svetog Save postoji. I ono što je vrlo interesantno, Srbi su generacija ili dve generacije posle starih Egipćana. Stari Egipćani mumificirali su svoje
svoja, odnosno tela svojih velikaša i rukovodilaca i ne znam šta li, tako što su im vadili mozak i vadili sve unutrašnje organe. Srbi, za razliku od staroegipćana i donekle nekih Azteka i Maja u Južnoj Americi, u Latinskoj Americi pre svega, Srbi nikad nisu vadili ništa od organa. Celo telo, što je znatno teže balsamovati. Drugo, ja sam bio, dve mumije sam ja gledao i bio u blizini i gledao ih otvorene, nisam ih dodirivo, ali... Je li ima neko prokletstvo, pričaju o tome, ako dodirnete mumiju da... Postoji ta priča i postoje i neki ljudi koji su odopeli pre svega šestoro, sedmoro Engleza, dva Kanađanina, tri, četiri Amerikanca, pa onda ima neki Holanđani, Belgijanci, Švajcarci, ne znam šta li. Međutim, postoji nešto u neurologiji i u psihologiji, u psihijatriji koje se zove autohipnoza. Znači, kad čovjek se ubedi da će da padne, on će pasti. Ako se ubedi da neće da padne, on i gleda daleko biciklom. Ako gleda u prvi točak, padnuće po 10 metara. Ali ako gleda u daljinu, neće pasti. Isto, na istom tom principu funkcioniše i to. Znači, sigurno mumije ne ubijaju, nego ubija strah od straha. Jedna vrlo sofisticirana izreka ili kako da kažem, jedan pojem, da čovjek se veruje da će da mu se desi nešto i desi mu se. I ta, to i nije pravi placebo, ali je na ivici placeba. Placebo je inače u medicini pojam kada recimo nekome se da ukočeni od obična akvara destilata, predestilovana voda i čovjek ozdravi. Iako ničega lekovitog nema. Ali to su poznate, jako poznate stvari. Ja u svojoj praksi koristim to za neke slučajeve, recimo, pre par dana mi dečko bio 21-22 godine, boli vrat, boli glava, boli ovo, ono, ja kažem mu, čvrsto zatvori oči, još mu stavim crnu maramu, crni povez preko očiju, legnem ga na patos i pipam ga prstima, palčevima, pipam ga po rebrima, ovo boli, a onda ja stavim ruke ovako, onaj uobičajeno, ono, skrstim ruke na grudima, ili iznad stomaka i kažem, a ovo je te boli? Kaže, boli, a ovo je te boli? A otac mu kaže, a bre Petre, ne laži, kaže, on te ne dodiruje. Znači, postoji na svakom koraku sugestija i autosugestija. Sugestija je kad se drugome nešto ubeđuje, ko što nas vlast ubeđuje da mi živimo, da smo mi lafovi, da sve i svašta, a u suštini ništa toga. Jer mi jedva sastavljamo kraj s krajem. Pa ako i to uspevamo. E sad, kažite mi, pošto ste pomenuli fiziku, mene interesuje, dakle, da nam kažete ove planete, ali koje se nalaze u našoj blizini, ajde za početak, da li postoji mogućnost da su nastanjene? Ne pričam sad o ovim planetama tipa Merkur, Venera, čini mi se da tu zaista nije ovaj, ne postoji mogućnost, obzirom na... Prvo da predlažem, ako se slažeš, da izanaliziramo na naučnoj osnovi da li nas posećuje išta, iko. Da, da. Posećuje. Da li su to živa bića? Ne. Znači, samo roboti. Da, roboti nas posećuju, pošto smo mi... A ko ih je napravio? E sada, da bismo to objasnili, mi, pošto ima i fizička hemija, odnosno hemijska fizika u ovom slučaju, pa onda ima elektronska fizika ili Rutherfordova fizika, kako volim ja taj izraz, pa onda postoji i klasična fizika, fizika mase, pa onda postoji i fizika malih dimenzija. Postoji kriofizika gde je jedan Srbin bio svetski vrh, Pavle Savić, profesor dr. Pavle Savić, sa Mstislavom Keldišom, on je bio najbolji svetski fizičar kriofizike. Fizike niskih, vrlo niskih temperatura, blizu apsolutne nule u celičnom sistemu. To je minus 172 celičnog stepena. Naime,
postoji i jedna ogranak fizike koji potpuno sluđuje naučnike. Između ostalog, jako dobro je znao Albert Einstein tu fiziku, to se zove kvantna fizika. Fizika vrlo malih, znači sve do nivoa atoma, atom na grčkom nedeljiv, atomos nedeljiv, znači poslednja čestica, da ima fizičke i hemijske osobine. Jako je važno reći i fizičke i hemijske osobine. Ispod atoma postoji fizika koja to izučava i zove se kvantna fizika. Kvantna fizika omogućava i postojanje mobilnih telefona, i postojanje radio i televizijskih emisija. Postoje, kvantna fizika je i uslovljava i pojavu na Đerdapu, recimo, da se proizvede toliko struje da u Beogradu ili u Novom Sadu da pokrene trolejbus. Znači, na prvi pogled, ako zdravo razmislimo o tome, to je nemoguće. Odvesti struju žicom ili bez žice, nebitno. Jer Nikola Tesla je bio na samom pragu, ali najvjerovatnije nije otkrio transport energije na daljinu bežičnim putem. Koji mnogi misle kao, ja sam u prvoj ili drugoj emisiji rekao da u Americi postoji preko 40 miliona ljudi, udruženje koje tvrdi da je Nikola Tesla je vanzemaljac. Neće da kažu da je Srbin to izmislio, nego o njemu su kazali vanzemaljci. Ne. U Bibliji ima sijaset tragova da su roboti posećivali zemlju. A to znači da ta živa bića nisu, da je to pod navodnicima živa bića, a da nisu najave živa bića. I ti bogovi koji su, i bog koji se Mojsiju prikazao na gori Sinajskoj. Šta je to bio, robot? Robot. Robot. I to, između ostalog, on je Mojsiju dao kovčeg od zaveta. Prvo je ovaj tražio neki trag kako će da mu Izraelici veruju. Ovaj uperio prst, izašao je plamen vatra i napisao 10 Božih zapovesti. Očigledno da je taj robot, zvani Bog, imao na raspolaganju infracrveni laser. Znači laser koji je topio stenu, kamenu ploču, granit. Pa onda mu je ovaj rekao, kaže, a dobro, ako mi zatreba ponovo kako da stupim u kontakt sa vama, ovaj, dao mu je savjet kako da napravi uređaj u kome će da drži uređaj koji mu je on dao. Znači, ambalažu da napravi Mojsije za kovčeg od zaveta. A sam uređaj mu je dao Mojsije i rekao mu je, kad ti zatrebam, osami se. 76 puta u Bibliji piše, ovaj, pošto je Biblija zapravo stihovi, piše stih, kaže, bit će spržen ili bit će spaljen. 76 puta. I sada, najvjerovatnije da mu je dao nešto na nuklearni pogon. Jedan Srbin takođe u Houstonu je pravio nuklearnu fuzionu centralu veličine tabakere i zove je Migma Ćelija. I umro je pre 3-4 godine čovek. To je toliko bio pitom čovek da je to neverovatno. Znači, ovaj je dao, sad da se opet vratim na ovo o čemu sam pričao, dao mu je kovčeg od zaveta i rekao, kaže, kad ti zatrebam, idi na goru negde, osami se, znači da ne bude ozračen neko pored njega, otvori poklopac i okreni ka nebu i čućeš glas gospodnje. Ja sam pričao da sam i ja imao na terasi i ovde ima 2-3, kad se izađe ispred ove zgrade, vide se satelitske antene, pa to je poklopac koji se okrene ka nebu i čuje se glas gospodnje. Znači da mu je dao neku radiostanicu, satelitski prijemnik, koji može da čuje. Jer zašto? Danas je kiseonika u atmosferi 21%. Pre neki dan, pre dan dva, jedan prijatelj koji živi u Španiji, ima jednu divnu ćerkicu, Lanu Ćao,
poslao mi je tekst neki preveden na ruskom, se glasi na ruskom i na engleskom. I prevod ide na srpskom. Zoran je ovaj, Zoki je, koji živi u Barceloni, preveo. 80 minuta sam protrašio, ali sam odgledao sve. Taj čovjek priča nebuloze, da su svi vulkani zapravo smetlište. Pa se unutra zagre, pa se zapali i onda kulja napolje. A kako onda Havaji iz mora niču, vulkani ih podižu. Pa ako je ovamo... Znači to su neke, neka mesta gde se spalio otpad vulkanu po njima. Upravo to, po tome čoveku. Da. I onda sve klisure, svi nabori na zemljinoj, u zemljinoj kori, ama sve su kopale mašine, rotacioni točkovi, ko ovaj bager što je u Obrenovcu što kopa. Znači veliki kanjon u Americi su bageri. Da, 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 da. On pominje, jako divnih slika ima. I danas ću da prebacim na kompjuter pa da učitam, jako dobrih slika ima. To je jedino što je pozitivno kod tog čoveka. Ne znam ni koliko godina ima, ne znam ni kako mu ime ni prezime, ali je čovek potpuno zalutao. Sve na zemlji reljef je zapravo veštački stvoren. A svi vulkani na zemlji, čovek prosto ne zna. Vulkana ima jedva 2-3 ispod ekvatora. Svi vulkani su oko ekvatora ili na severu do nekih 40 stepeni, ugovnih stepeni ovih zemaljskih. Recimo, oni na Islandu, kod Reykjavika, oni vulkani što su. Te neki dan, pre par dana je jedan vulkan napravio darmar, ali se učuto. A pre neku godinu svi avioni u Evropi su bili prizemljeni. Nije moglo da se leti od pepela koji je vulkan bljuvo. E sad, po tom čoveku, to je spaljivanje smeća. Pa baš smeće, ali spaljivanje. Da se vratim i da dovršim ovu priču o Rasku Nemanjiću. Zašto ne mogu da kažem gde je? Zato što je čovjek umro koji mi je rekao, nemoj ti reći, crkva će da kaže. I ja to poštujem. Jer jednom data reč mora da se drži. Da. A kažete mi, ajde ovo, samo sam teo spitam, znači da li su ti roboti na Marsu? Najbliži nama roboti su na onoj nevidljivoj strani Meseca. I oni su toliko humanoidi da samo se ne hrane. Nemaju hranu, jer da su živa bića, morale bi nečim da se hrane. A čime bi se hranili ti đavoli, anđeli, bogovi, šta li? Ne može Bog da bude živa da se ne hrani. Jer nigde u svemiru ništa nema. I ima još jedna stvar. Šta, nema nekih planeta među milijardama, milijardi, gde isto ima možda neki život, u smislu da postoje možda neke biljke. Apsolutno, apsolutno. Ali to nam omogućava da shvatimo takozvana kvantna. Dobro, znači tamo neko živi i on ima visoku tehnologiju, naprednu, nezamislivo jaču od naše, i on proizvodi robote koje onda šalje širom svemira i onda neki od njih su došli ovde, je li tako? Mileva Marić Einstein je Einsteinu, bila mu supruga, inače Novosađanka, ona mu je objasnila, ima na zemlji puno šta brže od svetlosti, jer on je bio tvrdoglav toliko ko svi Jevreji, da je tvrdio da je svetlost maksimalna brzina i nema ništa brže svetlosti, a Mileva mu je rekla, pa um je brži. Jer do sunca treba da se putuje 9 minuta, u ravnodnevicama, u ekvinocijima, a mislim, mi možemo da izađemo izvan sunčevog sistema trenutno, za milijarditi deo sekunde. Znači, u ovom momentu, kažem, ja, Aleksandre, ja sam sada negde na Alfi ili na nekom drugom mestu izvan sunčevog sistema. Naime, postoji veliki problem oko shvatanja
velikog praska. Kako je mogla ta ogromna materija da bude u nečem malom? A to je zato što mi ne shvatamo, postoji u fizici jedinstvo prostora i vremena. U kvantnoj fizici ne postoji to. Znači, na nivou atoma nebitno je prostor, jer je inače sve strpano na veoma malom prostoru. Elektroni oko atomskog jezra se kreću. Najtipičniji primjer, ja mislim da je Heidelberg još počeo, pa nije završio, i onda je jedan Heisen, kako se zvaše, obavio taj eksperiment da je, recimo, kroz fosforentni prostor pustio elektroni da prolaze kroz ploču neku. I onda? I kroz tu ploču bile su dva proreza. Proreze su bili dvostruko konveksni, znači dvostruko iskupčeni, poput nekog uveličavajućeg sakla, i na drugoj strani je te elektrone u reflektujuću površinu ih pusto, i to je sve rađeno u specijalnoj atmosferi. Veoma je interesantna stvar. Kad su ispaljivani elektroni, onda su oni poprimali profil ove barijere. Znači, tamo nije se širilo, jer ako nema dovoljno prostora, mi imamo otisak originala. Ali ako ima se dovoljno prostora, onda više i nemamo otisak originala, odnosno u ovom slučaju prepreke ove koja je bila stavljena. Najveći štos je što čisto fizički u kvantnoj fizici je moguće da jedno telo bude na dva mesta, i moguće je teoretski u kvantnoj fizici da ja ili ti ili bilo ko bude gledao ovu emisiju, moguće da je u vreme kad je Big Bang, kad je veliki prasak nastao, inače u većini slučajeva piše 12,7, ali najnovija istraživanja posle Hadrona u Švajcarskoj kažu da je svemir star i sunčev sistem, da je star 14,5 milijardi svetlosne godine. Znači, moguće u vreme tog velikog praska da je neki moj parnjak ili tvoj parnjak ili bilo čiji parnjak nastao, i da se mi nikad nećemo sresti, ali da smo mi bukvalno i doslovce parnjaci. A sve kako isto. Mislite parnjaci? Znači, da šta, da je se sve isto odvija? Sve isto. Da isto mislimo, da isto se ponašamo, da isto... A gde je taj neko? Ne zna se. Ali... kvantna fizika to dozvoljava. A gde može da bude? Ovde ili na Marsu ili gde? U slučajnom sistemu sigurno ne. Znači, negde tamo... Na nivou velikih prostora. Aha, dobro. I u velikom trajanju postoji parnjaštvo. Znači, isti vi, isti ja, upravo negde to, tamo postoji. Upravo to. I da se da daje neki moj parnjak, koji ne mora ni da ima ime, da daje u ovom slučaju intervju nekome tamo, Aleksandru, na kraju svemira. Da. Znači, udaljeno odavde 14,5 milijarde svetlosnih godina. To kvantna fizika dozvoljava. E sada, preneto na ovu fiziku, zna se, da bi nešto došlo i da putuje sve što je više od 2-3 godine, to je onda neizvodljivo fizički, jer je u pitanju hranjenje. Ali može da se isključi, a da se ostavi na gravitacijono polje zemljeno, da se aktivira, da se uključi ko neki senzor, da je kad dođe u blizinu zemlje da se aktivira i postaje robot. U jednoj od emisija ja sam rekao, čovečanstvo je zalutalo što pokušava da napravi robota sa mikromotorima umjesto sa mišićima. Znači, umjesto... Sada bude kao, kako da kažem... Humanoid. Da. Humanoidno profil da ima. A umjesto robot, klasični, koji će da troši svoju ovonu, ovaj neće da se hrani robot. Ali će iz okoline... A da li će da razmišlja? Čak i brže, i bolje, i šire, i dublje od čovjeka.
A zar to nije opasno? Neko kaže da, da pa je već, to opasno, pa već, jer, pa već, jer će da nas, onda, da nas eliminišu, da kažu pa vi ste sad prepreka ne, razvoju. Ne, u svemiru nigde nije bilo eliminisanje. Sigurno sam. Pa nije bilo pobune robota nije, nigde? Ne. Pazi, u filmovima svačega ima. Ovaj Čeh, kako znaš, koji je izmislio reč robot, on je inače književnik bio, nije uopšte fizičar. Ja mislim da je Čapek, Karel Čapek da se zvao. Pojam robot znači i u savremenim filmovima Robocop. Da, Robocop, znači, da. Robocop, Robocop, ili šali. Je nešto što u praksi na nivou meseca i sunca nema roboti uopšte. Znači, mi kažemo roboti šetali po Marsu. Nije tačno, nego ekstra inteligencija je šetala po Marsu. A sunčevi kolektori su energiju snabdevali. Znači, pojam živo biće, znači ljudi, ili u ljudskom obliku nešto, ne, ali da ti roboti, uslovno rečeno, mogu da poprime i muški, i ženski, i deči, ovo ono, čak oni u Južnoj Americi, tamo u Peru i u Čileu, što su sa izduženim glavama, znači da su preterali u formiranju glave. U toj glavi najverovatnije nije bilo mozga, nego je bilo elektronike. Ali ne u ovo naša elektronika kao ovo što su ovi čipoviti na stole, ne znam stali. Nego nešto teško pojmljivo. Znači, postoji i kod nas, ali još nije napravljen, takozvani biočip. Biočip će biti preduslov za pravljenje čovjekolikih robota koji se neće ni hraniti, ni koristiti energiju, nego će energiju iz okolnog prostora, jer sve oko nas je vibracija i sve oko nas, ili ti talasanje, i sve oko nas je energija. Da se vratim na onaj eksperiment sa elektronima u kvantnoj fizici. Znači, ako mi nešto gledamo, mi gledamo i vidimo elektrone. Ako krenemo glavu, pa naglo krenemo glavu prema tome, mi vidimo talase. Znači, jako je važno u kvantnoj fizici ugao pod kojim se nešto posmatra. Ili u širem pojmu, znači način na koji nešto objašnjavamo. Po tom kriterijumu robota čovjekolikih moguće, ali živih bića, svetaca, anđela, vraćanje iz mrtvih i ne znam šta li, je nemoguće. Jer ne samo u praksi što nije se to desilo, niti će se desiti, nego je u fizici nemoguće. Znači, nemoguće da neko integralno telo postigne svoje, ni oni faraoni tamo u mumijama, jer su im izvađeni organi. Nema srce, nema jetru, nema creva, nema ništa. Ostala samo ljuska spolja, ostala mozak izvađen, šta će bez mozga telo? Čak i da može. Čak i da može, a ne može. A može da se stavi neki računar umjesto mozga? I tu je to što smo mi pogrešili i jurimo za računarima. Za robotima, za računarima jurimo. Umjesto za bio čipovima, za bio računarima, koji neće da ima ni kablove, ni da su takvi na uništa. A dobro, ali ajde samo mi ovo pojasnite. Šta je nama garancija da taj robot neće sad da uzme i da krene da lomi ljude, da ih ubija i ostalo? Da kaže... Prvo, ne može da dođe, sad da se malo našali, ne može da dođe na red od samih ljudi. Dobro, ali zamislite vi sad, na primjer, da evo ovde u našem studiju da ima neki robot i da, na primjer, da odbije... Kusandrca. Pa da. Šta mi možemo da mu uradimo ako je on već... Znači, on nema emocije, on ima samo program, ako mu se program pokvari, on se ne kontroliše, ima nadljudsku snagu, može da nanese zlo, nema svest, nema empatiju, nema, kako da kažem, nema razum. Kako da mi znamo ako se robot negde pokvari, ako budemo imali milione robota, svako da ima kući robota koji će da ga služi,
da taj robot neće da se pokvari. Za sada imamo da samo robote koji usisavaju. Pa da, ali da se pokvari i da imamo masovne pokolje po svetu od strane robota. Postoji opravdana bojazan, ali ti roboti koji prave ljudi, moguće i da poblesave. Moguće da kratak spoje, da negde nešto, da neko diverziju napravi, da ubaci neki program koji je zločin. Umesto veša u veš mašinu da ubaci čoveka, na primjer. Ili umesto, ima jedan pojam, išao Bosanac u Nemačku da se zaposle i sad ovaj mu pokazuje u mesari da radi Bosanac i kaže ovaj bik uđe na vrata, na kraju izađe kobasica. A Mujo kaže, e, a možete li vi da uđe kobasica da izađe bik? Da. Znači, da. Obrnuti. Na zemlji već postoji takozvani obrnuti inženjering. Već postoji. Znači, zarobi se avion, pa po tom avionu se pravi drugi avion. Tako priča se da su Rusi, što uopšte nije tačno, od Amerikanaca zaplenili u Penemideu ili Penemundeu u današnjoj Poljskoj. Da su zaplenili neki avion koji su radili niz Bohr, Oppenheimer, Rubenhan, Enrico Fermi, ne znam šta li. Međutim, i onda na osnovu toga su od aviona napravili hidrogensku bombu, što uopšte nije tačno. Jer i atomsku bombu teoretski je potkovao tvorac raketnog sistema Cijolkovski, Rus. I mlazne avione je, i mlazno gorivo je, pazi, imati avion a nemati gorivo ne znači ništa. Jer tako se već desilo nešto. Recimo, prvi televizori su rukom je vrteno ovaj, pa prvi gramofoni su rukom namotavani. Ko sad ovaj vekerica što je Insa u Zemunu pravila da se navije sat i onda može 15-20 sati da radi spirala, opruga, vuče mehanizam. Tako je isto rađeno u početku samo. Međutim, ti roboti mogu da nanesu, ali ja verujem da za manje od 15-20 godina ovi roboti, ovi mobilni telefoni, bit će prošlost. Znači, imat ćemo, prinesemo prst u uvo kad nam god treba i da čujemo i zadnje informacije ili stavimo dlan ovako ispred seba, znači svako od nas će progunuti ili će biti čipovan i moći će da prati informacije ovo ono. Postoji i tada realna opasnost da nas neki vođe zamlaćuju i ne znam stali da nam nameću svoje mišljenje kao verodostojne, kao Božji etaloni, ne znam stali. U svakom slučaju, ovakvi roboti prestaće da postoje za manje od 20 godina. Moguće i najverovatnije ja neću doživjeti, ali ti si toliko mlađi da ćeš doživjeti to. Pa ne znam, zato što deluje. Da. Ja sam sklon da verujem da uvek postoji to neko zlo u ljudima, nažalost, koje će da natera nekog da on u te robote ugrađuje nešto da bi mogao da ih kontroliše i onda kad svi budu imali nekog robota u kući da će neko moći na dugme da odjednom te robote iskoristi za nešto. Ne znam, da zabrani ljudima da, ne znam, da ih kontroliše, da ih, svi ti roboti će sigurno moći da prisluškuju ljude kojima budu služili. Odsviralo je doba robota, to ja hoću da kažem. Dobro. Za manje od 20 godina roboti neće stići, neće se toliko razvijati. Nego humanoidi. Nego će biti humanoidi. Dobro. Neće biti klasični robot. Dobro, ali tek će onda, ako taj humanoid se ostvari, jeli, u neko svesno biće, onda će on verovatno hteti da bude svoj, da ne bude rob. Ti, bioroboti, biološki roboti, humanoidi,
Oni će čvrsto se držati svog programa. Neće moći da se s polja, da se izvuče osigurač ili da se prinese neko električno polje. Biće inertni na bilo kakve smetnje. Jer i do sada roboti se nikad nisu mešali. U naša posla. U naša posla. Recimo, najtipičniji u Bibliji je u knjizi proroka Jezekilja, kada ide neki oganj, pa sred ognja oganj, znači onaj booster, to, a postoje i ovi stabilizatorski motori, i oni oganj bljuju i stane tamo, i onda sad kad je ugašeni motori, ti roboti koji su bili, biološki roboti ili humanoidi, ovi dotrčali da vide šta je. Tada nije bilo ogledala, nije bilo stakla. I oni se ogledu to i kaže čas mu uvo izađe, čas glava, čas noga, čas ono. Videli su kao ispred, videli su magarce, videli su ovce, koze. Oni su videli odraz. Ima isto jako dobar štos, neka plavuša, čas plavušama, bila u neku izložbu, galerije slika bila, i sad gore dole kaže, pi kakav je ovaj lika umetnik, čije izložbe, kaže, to je ogledalo. Ona vidjela sebe, pa ne sviđaju se. Prvo, čvrsto verujem, zasnovano na činjenicama, da niko nije presreo pionira, niko nije presreo ovoga na Marsu što sad šeta i hoda tamo i šalje fenomenalne slike sa Marsa. Ni lunohodi koji su išli na mesec i donosili tlo mesečevo. Ima, kad su 70. godine iz Pasadene ponudili Rusima, hoćete da izučavate, ali to je tada bilo pravo, nije kamen ugalj, antracit, nego pravo mesečevo kamenje. A Rusi kažu, hvala, mi već imamo toga 9,5 kila. A ovi im nudili 30 grama. A ovi imali 9,5 kila. To je ogromna razlika. Da. Kako je to kamenje? Je li to nešto ozračeno? To može da se... Već sam objašnjavao, ali i dalje se motaju oko vanalenovih prstenova. Pošto je tesno vezano s ovim. Da bi objasnio da li je to kamenje radioaktivno. Da bi nešto bilo radioaktivno, mora da ima radioaktivne hemijske elemente. Oni su inače teški. Da. Uran 235, 237 i 238. 236 ima urana, ali nije prirodni, nego je sintetski, veštački. Taj uran je težak, recimo 1 litar. Litar je mera za zapreminu, a ne za litre, za tečnosti, ne znam šta li. Sticajem okolnosti, tečnost lako uđe u litar. Ili 5 litara ili nešto. Ali u suštini litar je mera za zapreminu. 10 puta 10 i puta 10 je 1 litar, kubni decimetar. Ili kubni decilitar. To je izvedeno. Nevažeća je mera. Decilitri su nevažeći. Ali mi koristimo i dan danas. I oni koji su, gde je centar prametra i nazastali u Francuskoj, i oni koriste decilitar, i ja sam upominjio neko Žorža tamo, kažem ja, reku, pa nema decilitar. Pa dobro, navikli smo. Šta, znači ne može decilitar? Ne može, decilitar je nepostojeći u dekadnom sistemu. Pa zar nema ono da piše cl, dl? Tačno, sve, ali nema. Deseti deo litra, decilitar. Deseti deo. Stoti centilitar. Tako je. Mikrolitar. Hiljaditi deo... Jeste, odnosno minilitar, mikrolitar, pikolitar, nanolitar i tako dalje. E sada, ja zbog gledalaca ću reći broj koji je još ima naziv, ali ne znam kako se zove, ima 1
i 100. Dobro. I to je broj koji je naj kompjuteri klavitala sam što do tu je na, do 100 brojčanih mesta je izbrojao. Mm-hmm. Najveću temperaturu u svemiru nema sunce. Ni u sunčevom sistemu nije sunce najtoplije. Gde je najtoplije? U kvazaru ili u hipernovoj? Ne, Munja. Munja je najtoplija. Munja. Munja je 20 miliona Celzijevih stepeni. Pa je to obična munja ova? Bilo kako, postoji tri vrste munja. Je li to ovako od nas ili one kao ovako na Jupiteru između, munja? Pazi, munja je između dva oblaka, a između objekata na zemlji, drveta, zgrade, nešto, da. Je grom. Aha. Ne grom, nego munja između dva oblaka, napon, aha. Kad preskoči. Znači, munje su između dva oblaka, a grom je ono što udari u zemlju. Što mi kažemo što udari u zemlju. A mi sve to ili kažemo grom drmno ili munja drmnula ili ne znam šta li. Mi mešamo to, ali u fizici se razlikuje. Znači, nas može da udari grom, ali munja ne može da nas munja udari. Munja ne može. Ne može uopšte munja. Znači, a munja je najtoplija stvar u sunčevom sistemu i najverovatnije i u egzokosmosu. I u spoljnom kosmosu. Dobro. Nema šta toplije od toga. Znači, munja je zapaljena plazma između dva oblaka. Mm-hmm. Plazme na zemlji nema. Ni iz vulkana, ono što curi, to nije plazma zapravo. Pa šta je to? Plazma je... Vi ste rekli da to nisu ove mesta gde se spalje otpad vulkana. Da. Plazma je munja između dva oblaka, znači pražnjenje, električno pražnjenje. A šta izlazi onda iz vulkana? Šta je to? Prvo, da je ona uvrežena teorija, tačna, da zemljino jezgro je od gvožđa, znači, onda bi bar iz jednog vulkana izašlo gvožđe. Nikad. Znači, pa dobro, možda je duboko. Ma, ali, pazi, recimo... Prekruče je onaj Popocatepetl u Meksiku, koji je nedaleko od glavnog grada, to funkcionisao, a za njega se zna da je najopasniji vulkan na zemljinom globusu. Uh-huh. A nije Yellowstone? Ne, Yellowstone je teritorija koja je jako kritična i rizična da eksplodira, da super vulkan se pojavi, jer u tom slučaju bi potonula. I Kanada, verovatno i Aljaska i ovamo dole, možda sve do Tenesije, ne znam šta li, na jugu Amerike, sve bi potonulo. Drugim rečima, oko između 3-4/5 Amerike bi nestalo. Međutim, Americi preti još jedan vulkan, nenastanjena ostrava, zovu se Sveta Jelena, negde iznad Kanara, Kanarskih ostrava, a svake godine se primiče između 2,5 i 7 cm. Na prvi pogled to je mnogo. Ima još mnogo, ali postoji opasnost da se ubrza primicanje mora. I ako more uđe u taj vulkan, on će da eksplodira i izazvaće tsunami visok, najverovatnije preko 90 metara, koji će od Atlantske obale do Pacifičke obale pregaziti svu Ameriku i pobiti, računa se da će postradati preko 100 miliona ljudi. Amerike sigurno neće više biti, ali najverovatnije povratni talas koji će biti nekih 7-8 puta manje, ali svejedno i dalje će biti 20-30 metara. Uništit će Bretanju u Francuskoj. Velika Britanska ostrava, Veliku Britaniju, Engleska ostrava će uništiti. Najverovatnije obod Afrike, dole obalu Slonovače, Gvineju, Bisao i ne znam šta li, uništit će totalno. A kažite mi, pošto sad pominjete tu vodu, rekli ste da se Mojsiju ukazao robot, a ne Bog. Tako je. Kako se onda voda Crvenog mora onako otvorila da mogu Jevreji da prođu tuda? Prvo, svakih 11 godina, već sam pominjao kod tebe u emisiji, sunčeva sekunda. Kada su protuberancije znatno veće,
kada su prijime i oseke znatno manje. Moguće da je neko od tih robota došanuo Mojšiju. E, tad i tada bit će more da se gazi. Danas ima vode puno. Tada je znatno manje imalo vode u tečnom usanju, a znatno je više bilo zamrznute vode. Iz trenutka u trenutak ledene kape na polovima se tope. Da. To su činjenice. To. Dobro, ali to je ipak pustinja. Znači, to je bio sneg u stvari, šta? Zaleđena voda ne, je bila. Ne, nego na zemljinom globu sve manje vode bilo. Nije, aha, nije, dobro, znači more bilo pliće i ostalo. Danas je more oko 30 kusu metara, a tada najvjerojatnije da je bilo 7-8 metara. Samo dubina mora. Samo dubina i u vreme A šta su oseke, oni pregazili? U stvari, oni su, gazili, su po moru. Oni su gazili po moru. Jer ima na nekoliko mesta da je ona je Elizara, Lazar, Sveti Lazar, da je, da se žalio da mu šljapka voda u obući. U Bibliji piše. A to u stvari more, Crveno more. Pa to su gazili oni preko Crvenog mora. Jedno drugo... A kako onda rimska, izvinite, kad je došla iza njih ona rimska konjica, ona se udavila? To tako piše. Piše i na tramvaju banka, ali ne možeš pare da uzmeš, nego mora da daš. Da. Ili ono legendarno, na banderi piše ona stvar, pa mu je slomio svoju. Tako, znači, to šta piše, Biblija je krcata izmišljanjima, izmišljotinama. I samo nekritički nastrojeni ljudi veruju da je sve napisano. Prvo, Biblija uopšte nije jedan tekst. Biblija je sastavljena od knjige, ima pet knjiga. Knjiga Poslanja, pa onda ili Genezis, kako se zove na engleskom, pa onda ovo, pa ono, pa zašto je pravoslavlje oslonjeno ne na Bibliju, nego na Evanđelja, na Novi Zavet. S tim što četiri ta velika evanđelista, Matej, Marko, Danilo i David, evanđelje po Mateju vrvi od zastrašivanja. Bog je milostiv, ono, ali pazi se, Bog će te kazne. Pa ako je milostiv, neće da me kazne. Jedno. Drugo, kaže kod Srba, kod pravoslavaca, da se ponovim, kaže pop, ili svešteno lice, ne mora da je pop, u čitanju molitve kaže spasi Bože raba svojego. Rab Boži nije rob, nego miljenik. Znači, rabiti se, stari srpski izraz, zamaziti se. Zašto postoji priča o paklu? Jel postoji pakao? Ne postoji, sigurno. A raj? A ni raj, ni raj. Bio Edenski vrtov, ono, i sada... Ja sam pričao, ali da ponovno... Dobro, a kad se umre, šta je onda kraj? Kao kraj, kad isključimo kraj, kameru, smrti, sad i to smrti, je to. Da, upravo ko da isključiš... Trenutno, da. S tim što još možda kamere ili laptop ili kompjuter još i da ima u memoriji nešto ostalo. A ovamo nema ništa. Pazi, ljudi se vraćaju iz kome. Dobro. Ali iz smrti niko se nije nikad vratio. Znači, to obmanjuju sebe ljudi pričajući ja kad sam umro, pa ovo, pa ono. Ima prošli put posle mene jedan razgovor sa mrtvim čovekom. Malo morgen. Nema, smrt je konačna. Definitivna. Isto kao što i rođenje, definitivno. Dok se ne umre, čovek će biti živ. Ne može malo mrtav, malo živ. Malo nevin, malo nije nevin. Znači, to su sve finiši. Završeno. Sanje. Nema, niko kaže, a gde mi ostaje svest? Nigde. Svest je stvorena u čoveku, ali zato dva blizanca, jedan bude nuklearni fizičar, drugi geografiju ili istoriju. Da. Nešto, a ko je stvorio čoveka? Postoje dve teorije. Kreacionistička, znači stvorio Bog, sve, ceo svemir stvorio. A postoji i evoluistička evolucija, koju svi tumače pogrešno. Naime, postavlja se pitanje je li nužnost život?
Je li živa substanca nužnost? Jeste. Znači, u jednoj od prošlih emisija sam je objašnjavao, kad je bio veliki prasak. Znači, ogromna količina preguste materije na vrlo malom uzanom prostoru bila. I kad je to eksplodiralo, na, te eksplozije su nastavljene i u ovim delićima da se dešavaju. I naše sunce će nestati za nekih, vjerovatno, 2,3 do 2,7 milijardi godina. Naše sunce će preći u belog patuljka pa eksplodirati. I nastaće, ono, zašto svi asteroidi nisu komete? To da objasnimo. I onda će mnoge stvari da se objasne. Zašto nisu komete? Zato samo gasovita i isparljiva tela svemirska su komete. A ne bilo koje. Ne može, ti, ne može da ispari neki mermer ili neka nego domadosti. Voda, šta je to? Samo zaleđena voda, zaleđeni amonijak, azot zaleđeni, nešto što je zaleđeno. A da. Gasovita... Ali tako stigla voda na zemlju? Ne, u stvari vi ste rekli da je doneta brodovima. Voda je doneta, prvo je i na Mars odneku doneta voda. Znači, neko je pripremao ovaj deo svemira, ja sam rekao i držim se toga, mi smo nečiji zoološki vrt. Mi smo nečiji botanička bašta, nečija botanička bašta. Jer sva živa bića se hrane. Otuda u nekim u komentarima virusi nisu živa bića. Pa zašto nanose štetu kod čoveka, kod životinje, kod sisara, kod, i kod nesisara? Recimo, od virusa mogu, nisu sisari ptice, a mogu od virusa da se razbole. Bio ptiči grip, ako sećaš pre neku godinu. Da, da. Znači, virusi se hrane. Oni jesu mali. Najmanja, pogotovo oni jednoćelijski virusi. S tim što su virusi najverovatnije masovno, odnosno 9/10 virusa su jednoćelijski. A su i oni iz svemira došli ili su se oni razvili ovde? Prvo pretvaranje nežive materije u živu su bili virusi. Većina virusa nema jedro. Većina virusa pa nema telesnu temperaturu. I okno. Ima samo citoplazmu unutra i ćelijsko okno. Ali se hrane. Pa šta će im hrana ako nemaju jedro, ne mogu da rastu? Da bi se razmnožili. Aha. Virusi se svi razmnožavaju prostom deobom. A da se nešto deli, ne može, malo me blandi izgovorim srpski izraz za taj pojam, ali ajde ga izgovorim. Odgovorna se pita ne pravi. Znači, ako će od jednog virusa da bude 10 virusa posle, znači to mora da se hranilo, mora da je uzimalo neku materiju da. Od koje je raslo. Znači, ko što su, s tim treba znati jednu stvar, ovo je čisto medicinski. Virusi po pravilu ne izazivaju temperaturu. Nego čovek. Nego bakterije izazivaju. Bakterije su vrlo visoku temperaturu izazivaju, jer menjaju takozvani bazalni metabolizam, metabolizam šećera i metabolizam ugljenih hidrata, mase. I zato bakterije, kad napade bakterijska infekcija mozga, čovjek teško preživljava. Virusno zapaljenje mozga preživljava. Puno ljudi ima. Puno ljudi koji su imali meningitis, na primjer, ili za... Ali horeju, jako malo ljudi. Horeja je bakterijska upala onog dela između velikog mozga i malog mozga dole. Mali mozak inače ništa, nikakvu mentalnu funkciju ne proizvodi. On je samo saobraćajac koji usmerava čula, simpatička i parasimpatička informacija ide kroz mali mozak, kroz cerebrum. I zato oštećenje cerebruma, čovjek je paralizovan. Svi mišići su tu, svi su zdravi, ali ne može da ih koristi, nema kontrolera. Da, ne radi kontrola, da. Hvala vam mnogo, Momčilo, što ste bili naš gost. Živi bili. Poštovani gledalci, vi ste gledali Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info, prijatno.